Evo tako, mi vam ove nedelje dokazujemo da u fitness centru i teretani Wonder Gym nema odmora ni vikendom, naprotiv, evo, subota prepodne, trenutno negde 11:30, bliži se podne, puna je teretana, vežbači su došli da vežbaju i tokom vikenda, jer mišići se mogu veoma lako zapustiti ukoliko ne treniramo redovno, a na tu temu reći će nam nešto više jedna devojka koja, kako kažu, ovde u džimu vredno trenira, to se vidi i po njoj, Sanja Rosić, moja sagovornica danas. Sanja, hvala ti pre svega što ćeš da podeliš svoju priču sa našim gledocima. Ćao. Evo i tebe zatičemo subotom u teretani, iako si ti danas išao na jednu masažu, ali tako, malo da se relaksiraš. Kaži mi, je li ti prijala i kakvu si masažu išla? Išla sam na terapeutsku masažu, znači sat vremena mi je brzo prošlo i sad planiram da treniram. I sad ćeš i trenirati. Sad, da. Kaži mi, koliko dugo ti se baviš fitnessom? Godinu dana fitness, a teretana konkretno 3 meseca, da kažem. Aktivno. I zbog čega si odlučila baš ovde u Wonder Gym da dođeš? Pa ovde mi se najviše dopada, znači po meni najbolja teretana u gradu, uslovi su odlični, higijena, sprave sve. Ima dobrih trenera i eto. Da li ti treniraš sama sada ili sa trenerom? Sa trenerom, za sad. Ćemo da ga pomenemo. Antonio Kodema. Možemo slobodno, jeste već bio naš sagovornik. Kaži mi, kako su to trenizi koji prijaju devojci tvojih godina? Ti imaš negde, koliko godina tačno? 30 puni, tačno, da. Da. Ti si već eto probudila tu svest koliko je važno baviti se fizičkom aktivnošću. Šta je ono što tebi najviše prije? Kakva vežba? Ja sam se malo zapustila i rešila sam da... Znači, to mora da prestane. A što to znači malo zapustila? Recimo, cijelo leto nisam bila aktivna, što se vidi po meni. Tako da mi sad konkretno cilj da smršam i da ona, mislim, mišićnu masu da dobijem. Znam da to malo ide teže sad s godinama i s vremenom, ali trudit ćemo se svakako da. I sad, što se tiče mršavljanja, kad smo već kod toga, a i vežbanja i oblikovanje tela, složit ćeš sa mnom, isto je važna ishrana, jer da, koliko i trenizi, da, koliko si tu negde dosledna i kakva je tvoja ishrana trenutno? Pa, ne mogu baš da se pohvalim time, ali gledam polako da se odričem nekih stvari koje sam do sad, jeli, recimo, testo, da izbacim slatkiše i da jedem više. To si najslabija, jel? Na testo, da. A kaži mi, koliko puta nedeljno treniraš, koliko ti traju trenizi, kakav intenzitet ima? Pa recimo 3 puta nedeljno, po sati 15. Tako. Uglavnom radim s težinama. Znači, manje kardio vežba. Manje kardio. Ne znam zašto, svi mi, evo i ja prva u teretani, izbegava. Mislim kad bi potrčala na onu traku da bi se jako brzo zadisala, da. Isto, uvek isplaniram noć da trčim, ali uvek to bude neki brzi hod, znaš. Da, više volim napolje u prirodi da trčim. Jeste. Da li su ti važne, evo kao recimo našim powerlifterima ovde, da li ti je važno da što veće težine podigneš, da li ti je to uopšte cilj? Pa, jeste. Za čudo, s obzirom sam žensko, ali ja se uvek gledam da se nekako što više. Da napreduješ. Da napredujem, da. Evo ovde baš iza tebe vidimo i proteine, kao i raznorazne suplemente koji vežbači mogu da koriste ovde u teretani i u Wonder Gymu koliko žele. Da li ti nešto od toga konzumiraš? Da, protein. Posle svakog treninga popijem protein. Pre treninga sagorevač masti. 1 ili 2 kapsule popijem i eto, i reaktor popijem pre treninga. Sve to i budeš, evo, ostane živa i zdrava, jel? Ništa ti nije. Da, neverovatno. Ja, mene to uvek čudi, ali evo, hvala. Šalimo se malo, zato što ljudi imaju predrasude često prema ovim stvarima, da. Da, redovno, znači sve to konzumiraš pre treninga? Da, redovno. Šta je za šta? Protein je za obnavljanje, jel tako, mišića nakon treninga? Reaktor da, kako da kažem, da da snagu, energiju za trening i... Sagorevač da sagori, masti, ali moraš svakako da vežbaš da bi... Da mislite, to popijete i sad će sve to da odradi posao umesto vas. Znači, morate da vežbate i morate da pazite na ishranu, ali tako? Koji je iz toga, negdje, kažem, tvoj cilj ove godine kada je tvoje telo u pitanju? Ja to sve zamišljam malo drugačije, ali ja znam da neće to moći tako, jer to što se meni dopada, te devojke treniraju već ko zna koliko godina. Ali eto, želela bi da malo smršam i da mišiće malo napacam.
dobro, pa srećno ti na tom putu. Hvala. I hvala ti što si govorila za nas. Hvala vama.